I dok se sa protesta čuju poruke da bi predsjednik Republike, predsjednica vlade i predsjednica parlamenta trebalo da podnesu ostavke, vladajuća stranka poručuje da je za izbore spremna i da bi oni mogli biti održani u junu mesecu. Deo opozicije koji bojkotuje rad Skupštine Srbije već ranije se izjasnio da će bojkotovati svake izbore ukoliko ne bude promene uslova u kojima se oni održavaju. Sve ovo mi je samo ilustracija kakvi su trenutni odnosi na političkoj sceni Srbije. Ipak postoji jedna stvar u kojoj se slažu vlasti deo opozicije. Ni jedni ni drugi nisu spremni da sednu za sto i razgovaraju sa drugom stranom. Kako se izlazi iz ovakve situacije ukoliko nema nikakve spremnosti na dijalog? Tema je sa kojom otvaram razgovor sa Bojanom Klačarom, izvršnim direktorom CESID-a i Dragoljubom Žarkovićem, glavnim urednikom nedeljnika Vreme. Dobro jutro, hvala vam što ste gosti novog dana. Dobro jutro i vama i gledocima. Trenutnog stanja naše političke scene? Pa, ja mislim da ni oni ne znaju kada će biti izbori, a za ovo predsjedništvo sam siguran da pojma nemaju, bez obzira što su oni nešto glasali za. Ako su glasali za, vjerojatno su glasali za vanredne, jer ovi u maju iduće godine to bi redovni bili. Ja se nadam da Srbija nije došla do toga da se glasa da li će biti redovnih izbora, ali nije ni to nemoguće. Ja sam to nazvao, malo da reklamiram Vreme, u tekstu koji sutra izlazi, sindromom naivnog Nišlije, to je. Vučić je 12. marta najavio moleban i veliki vojnu paradu u Nišu. I oni su njemu poverovali. Izašli tamo, počupali bandere, sklonili tretoare, ona ostrva između saobraćenih traka, to. I onda ima 18. vrtu mu je neko rekao da ne ide na dan poraza da praviš vojnu paradu. I sad oni sve to lepo vraćaju bandere, asfaltiraju opet. To je tako s Vučićem. 12. je rekao jedno, 18. se predomislio. Tako da se ja ne bih usudio da budem naivni Nišlija i da mu poverujem u bilo šta. Da, ali evo Bojane, dakle, jesu li odnosi između vlasti i opozicije, bar mi tog jednog dela opozicije, najradikalniji u poslednjih nekoliko godina? Ja mislim da jesu i da smo mi negde sada na otprilike nekom nivou kao, ne znam da li se gospodin Žarković složiti bio sve dok tog vremena, kao negde početkom 90. godina. Rovi su iskopani i mi smo bukvalno u nekoj fazi u kojoj bi trebalo opet da se vlast i opozicija nađu na nekim okruglim stolovima. Ja sam juče nešto razmišljao, izborni zakon kao redovna tema. Mi smo iz CESID učestvovali na mnogim skupovima gde su razgovarali vlast i opozicija. Ja sam sasvim siguran da takvih skupova u zadnjih nekoliko godina nije bilo. Bilo je skupova između nas manje više istomišljenika, ali između vlasti i opozicije takvih skupova gotovo da nije bilo. I to jeste jedna od loših vesti za sve nas, ne samo za stranu. Sad ti radikalni odnos između vlasti i opozicije, je li to posledica trenutnog stanja ili sada svako hoće da homogenizuje svoje biračko telo? Vučić ga homogenizuje i najavljuje te neke čuvene mitinge veličanstvene koji će da zasene Srbiju. On će da izvede između 100 i 150 hiljada u Novom Sadu i Beogradu da bi pokazao kako je ova šaka jada ovih 10-15 hiljada koje se okupi u Beogradu. I on u suštini konfrontira te dve grupacije. Oko ove ideje Saveza za promene da ih uopšte ne zanima kada će izbori biti, nego da ih zanimaju izborni uslovi, ja mislim da će se u Srbiji naći dovoljno stranaka koje će učestvovati na izborima, a neke od ovih malih, ili možda tek novo formirani koliko sutra, vidjet će veliku šansu da u bojkotu izbora lako se dočepaju onih 5 cenzusnih poena i da lepo sednu u parlament, dobiju neke privilegije. Pa šta će onda dobiti ovi koji bojkotuju izbore? Pa dobit će bojkot izbora. Neće ih biti nigde. Da, i tvrdit će da ti izbori nemaju legitimitet. Ali je, ja mislim da Vučić može da obezbedi legitimitet. Evo, pa on u svom sastavu većinskom ima jedno 5 stranaka, nego i grešim 4. Pa one mogu pojedinačno da izađu. Pa oko čega onda se razmišlja? Da će se izaći u junu ili će se izaći sledeće? Pa ja mislim da je to samo zbog 3 stvari. Prvo, oko Kosova. On ne zna kad će morati da sedne opet za pregovore i šta će do tog trenutka da bude saopšteno i kako to može da bude odraz na ovu unutrašnju političku situaciju. Drugi razlog koji je jako važan,
svi objektivni parametri, a i oni to priznaju. I to je bila jedna od glavnih tema predsjedništva. Zato su izvali Anu Brnabić. Došlo je do radikalnog pada u odnosu na projekcije brutodruštvenog proizvoda. I to se pada industrijska proizvodnja, pada obim trgovine. Dijelom da jeste to posljedica neke evropske krize, delom lošeg rada EPS-a i to, ali od tih obećanja da će da povećava plate i penzije, teško da će moći sa rastom ako bude ispod 2%. To je projekcija za sada. Oni ulažu nadu da će u drugom kvartalu nešto bolje da bude. I to su ključni faktori. Pa dobro, to je Vučić i rekao. Dakle, zašto suzdržan ostao zbog Kosova, dakle, dijalog sa Kosovo i dovođenje stranih investitora. On se nada tom Mercedesu, što bi zbilja, ja sam ogromni ekonomski patriota, ja bi volao da zbilja dođe Mercedes da ne primo od onih nudli iz Rume kablove za automobile, nego da se nešto ozbiljno radi ovde. Ali je, to je dosta neizvesno. Ja vidim, izvini, ja malo skočim na drugu temu. Ovi neki naši vajni analitičari, poznavaoci, ne znam šta, smeju se na vez da će ključnu reč oko odluke Volkswagena imati radnički savjet Volkswagena. I oni kao, radnički savjet. Pa kajde to ima, pa to će ga znati. U upravnom odboru od 13 članova, 6 su predstavnici radnika. I oni se zovu radnički savjet. Istovremeno, oni njima u Nemačkoj prete da će 3000 radnika da ostane bez posla. To će biti jako teški pregovori da oni deo svoje proizvodnje presele bilo gde. I to mislim da to Vučiću diktira tempo izbora. Ako budu loši ekonomski rezultati, ako budu dodatne neprilici oko Kosova, kako kažete vi nove televizije? Scott. Ja ni Fitzgerald Scotta ne zovem Fitzgerald Scott. Dakle, gospodin Scott je lepo rekao da je krivica na obe strane. I tu će pritisci da rastu. Ja mislim da od toga jedino zavisi. Da, ali evo kad smo pričali o tim odnosima vlasti i opozicije, kako se to reflektuje na društvo? Dakle, s obzirom da postoje ti radikalni odnosi. Otprilike možete i da vidite kako to u praksi izgleda. Imamo Srpsku naprednu stranku koja u želji da zadrži te vrlo visoke rejtinge, koristi različita sredstva, resurse da održi tu neku vrstu tenzije. Tako se mi bavimo ovim izborima danas, bavit ćemo se, ja sam potpuno sigurno manje više čitav april mesec, upravo zbog tog razloga što SNS da bi zadržao toliku popularnost mora da ima tenziju koja je stalna. S druge strane imamo određen broj nezadovoljnih, negde možda čak i, ako govorimo o političarima, i frustriranih stranaka i organizacija zbog činjenice da 7 godina zapravo dolaska Aleksandra Vučića na vlast ne postoji ta artikulacija opozicionih birača. I sada zapravo ako pogledamo sve ove proteste, mi zapravo pre možemo da govorimo o velikom broju nezadovoljnih, a ne nužno o opozicionim glasačima koji se nalaze na ulici. Da, pričat ćemo o tome, ali koliko i politika, dakle koliko politika svađa građane? Pa to je posao. Nije to ni prvi, ni posljednji put. Očigledno da građani imaju problem, a da to ovdje se tog terminološkog pravi zbrka između građana i pojedinaca. To je ogromna, ne samo filozofska, nego i politička razlika. Istraživanja pokazuju da oko 19,8, sad slagaću koji ovi što lažu za promil ili dva, pojedinaca ili građana. Jeste u opoziciji, ali ne znam za koju partiju da glasaju. I to je sad pitanje sazrevanja tog fronta, očigledno opozicionih partija. Ja mislim da oni nemaju realnu snagu da se brzo formiraju kao neki igrači, ja ne bih da im kvarim sreću, ali da se formiraju kao igrači koji bi mogli da povedu dovoljan broj građana da u ovom trenutku smanji Vučićevu vlast, ne verujem da mogu da ga pobede, pa kad god izbori da budu. Još on ima poluge moći u svojim. Delite mišljenje, Bojan. Jeste, apsolutno se slažem uz dodatak. Ovo je za
danas kada govorimo negde loša veza za opoziciju, ono što je možda dobra veza za opoziciju, ovu ili neku drugu, jeste što je taj zapravo broj nezadovoljnih ljudi manje više konstantan. Dakle, to su ljudi koji, čak i ako se ništa ne desi iz ovih protesta, će na neki način ostati opozicioni birači, jer oni nisu spremni u ovom momentu da glasaju za Aleksandra Vučića. Ono što možda je negde važno, propustili smo reći, jedan važan faktor da li će biti izbora ili ne u junu je onako više strateški. Vučić jeste izborni strateg, time se bavi, ja bih rekao, svaki dan. Jesu i lokalni izbori. Ne treba da zaboravimo da oni dolaze sljedeće godine, ne treba da zaboravimo da mi zapravo lokalne izbore odvojene od nekih nacionalnih izbora nismo imali od 2004. godine. I uvijek isti razlog, a to je strategija. Može da se vodi jedna kampanja, u toj kampanji može da bude jedan ili nekoliko ljudi koji će voditi. Ne verujem ja da Srpska napredna stranka može da bude ozbiljno ugrožena na tim lokalnim izborima, ali znate kako? Možda bi opozicija uz neki srećan rasplet okolnosti, uz neke probleme koje SNS ima u brojnim opštinama, činjenica da ako bi mogli da osvoje vlast u 10, 15 ili 20 opština, nije nešto što je zanemarljivo za snagu. Dakle, onda je verovatno da će se to desiti. A zašto si izbjegla ta jesen? Čuli smo predsjednika Vučića koji rekao na jesen sigurno neće biti izbor. Verovatno zato što bi bilo malo nelogično i negdje i kontraproduktivno, zato što bismo mi faktički imali izbore 3 ili 4 mjeseca pre nego što je njihov redovan termin. Imalo bi smisla da budu izbore na jesen iz ugla Srpske napredne stranke, ukoliko bi se mogli lokalni izbori da spoje sa tim izborima, ali zaista je tu neku pravnu vratolomiju vrlo teško izvesti, pa se to čini kao jedan od razloga zbog čega je jesen isključen, ali mi smo komentarisali pre nego što smo ušli u studio. Čini nam se, makar za parlamentarni izbor, da nikada nismo imali izbore u junu mesecu. Da, to sam i danas pročitala. Znam da je bilo glasanje jednom za nacionalne savete 6. juna, ali mislim da nikada u junu nisu bili ni jedni parlamentarni. Ili pozna jesen ili proleć. To su neki termini. Jun je najloši. Čak i neretko zima, ako se setimo, i 2003. i 2007. Pa i oni predsjednički izbori čuveni između Tadića i Nikolića su bili negdje u februaru mesecu. E sada, može nešto da se promeni do sledeće godine? Dakle, kad kažem promeni, mislim na ovo što zahteva opozicija, to da se promene ti izborni uslovi. Dakle, da li vi vidite danas da oni uopšte mogu da sednu i vlast i opozicija za sto i da razgovaraju o bilo koje temi? Očigledno je da Vučić ovaj Savez za Srbiju ne doživljava kao opozicija. On je posmatra kao grupu huškača koja buška narod da se tu nešto buni po ulicama i kao oni su se priključili statutu. Taj sastav je, imamo dva tajkuna i jednog fašistu. I on neće s njima da... A obaška što se ta reč fašista u Srbiji koristi onako kako kome padne na pamet. I gledam to sad kako ono, svi za, a jedini je Vučić uzdržan, kako sad ovi njegovi koji su kao glasali za, i sad šef rekao da je on uzdržan i on ne znam šta će. I ceo njihov odgovor, svi koji pričaju nešto svodi se na ovo, on najbolje zna. I to je situacija. Prema tome i ta odluka da li će on da razgovara, možda da razgovara s Čedom Jovanovićem i Čankom ili ne znam. Pa on je komentarisao juče gostujući na drugoj televiziji da zapravo postavio pitanje gde su oni, na kojim izborima su oni osvojili misleći na Jeremića i na Đilasa. On ih ne doživljava prosto kao opoziciju. Međutim, ono što je vrlo zanimljivo, sad se kao port paroli javljaju neki ljudi za koje to ne, pored silnih tih potpredsjednika iz stranke i ne znam šta, od svih se pojavi Marko Đurić da komentariše te mitinge i ne znam šta. Ja se šalim stavom, on se sprema da bude direktor kancelarije za užu Srbiju kad izgubi onaj posao tamo. Šta ima on nama da objašnjava? I on je vrlo zanimljivo, ubacio i Miškovića u igru. Kaže, zna se ko tu stoji, jedan tajkun ko me preti kazna, zato on to malo utiče na... A taj ima pare i taj to organizuje, kad beše 13. Na 13. aprila, da. Da, i to prvi put su ubacili i Miškovića u tu igru. Ali, pa evo, kada je već pomenut taj 13. april, šta može da se očekuje tog 13. aprila? Dakle, do tad je dat rok da Vučić, Ana Brnabić i Maja Gojković podnesu ostavke. Koliko je to realno? Vlast na to
koliko vidimo, ne reaguje. Pa nije realno. Neće niko do 13. aprila sigurno podnijeti ostavke. Možda bi oni dali, ali ne smijem da uči se. Možda, da. Nisam siguran da je zapravo takva vrsta zahteva i opravdana, zato što tu se vraćamo i na ono što se dešavalo beše pre dve nedelje ispred RTS-a, predsjedništva. Suviše se visoko podigla lestvica i nakon toga vi imate vrlo sužen manevarski prostor za buduće aktivnosti. Tako i sada, za taj 13. april, kada se postavi lestvica toliko visoko da se podnesu ostavke, vrlo je teško onda odlučiti šta da se radi zapravo 14. aprila ujutru. Kad se već to manje više svi znamo, neće desiti. Ne očekujem ništa spektakularno da se desi tada. Verujem da će biti veliki broj ljudi, mnogo veći nego na uobičajenim protestima. Pojavit će se svi oni ljudi koji su nezadovoljni. Vrlo verovatno i da će ta energija manje više ostati na sličnom nivou, ali ne očekujem da će u političkom smislu bilo što je bitnije da se promeni. Ono što je negde možda važnije, a tiče se tih izbornih uslova, ja nisam optimista da će vlast i opozicija da sednu i razgovaraju na tu temu. Međutim, možda sam suviše optimističan da zapravo u kontekstu ovog bojkota, koji je nekako nevoljno rešenje za sve, nikome ne odgovara. Pomalo odgovara, ali većim dijelom ne odgovara. Ni SNS-u, ni Savezu za Srbiju, a čak ne odgovara ni ovim strankama koje bi se pojavile iz opozicije, zato što nisam siguran kakav bi legitimitet nakon toga oni imali. Hoću da kažem, negde verujem da će možda ova godina, ako budemo išli na redovne izbore, biti neka vrsta ustupaka, nedirektnih od strane Srpske napredne stranke, više posrednih, koji bi možda otvorili neka pitanja vezana za izborne uslove. Biću konkretan. Recimo, Ministarstvo za državnu upravu je pre nekoliko nedelja spojilo bazu umrlih lica. Uradit će to sa bazom venčanih. Na taj način da se tu sredi taj birački spisak. Verujem da se može otvoriti neki, mislim, ako se ne varam, RTV je u Novom Sadu pozvao protestante na razgovor. Možda će se otvoriti pitanja RTS. Hoću da kažem, možda će biti nekih krajnje indirektnih stvari koje će na neki način doći od strane Srpske napredne stranke kako bi se opozicija zapravo pojavila na tim izborima redovnim sljedećeg godine, zato što zaista duboko verujem da ni Srpskoj naprednoj stranci ne odgovara da ima takve... A taj predlog oko formiranja prelazne vlade, prvo da se formira prelazna vlada, pa onda kada se steknu izborni uslovi, onda da se ide na izbore. To spada u korpus ovoga. Pa da, oni samo treba jedan zahtev da imaju, ali to je vjerojatno nedovoljno za podizanje očekivane mase i raspoloženja ljudi. To je da traže fair medije i raščišćavanje izborne procedure, biračkih spiskova, ne znam šta, i obavezno međunarodno posmatranje izbornog procesa. Mada nikakve fajde nema ni od tog posmatrača tih OEPS-a. Oni moraju da se organizuju da sami to vide i tamo gde god uoče nepravilnosti da reaguju. Ali evo vidimo, dakle, nakon tog 13. dakle, 19. Srpska napredna stranka organizuje protest. Šta je cilj? Ima matine 12. u Novom Sadu. Aha, dobro, matine 12. 12. pa ovi 13. a onda ovaj završni udarac. 19. A šta je cilj? Pa da se pokaže čiji je veći. Evo to, mislim, to u ovoj terminologiji ovih tabloida koji uvode Kurograf kao novu meru srpske politike. Imamo poligraf, sad imamo i ovo i tko je da imamo. Hoće li sada vlast svaki put odgovarati na taj način, dakle, kada imamo ove proteste svake subote, da vlast na taj način odgovara svojim skupovima? Ma, to će biti ko u Nišu, oni mogu da odustanu, najave, pa posle ti popravljaj te puteve i bandere što si počupo, jer neće parade da bude. Tako da, mi živimo u jednoj zemlji koja je zanimljivo dosadna, ako tako mogu da kažem. Svaki dan se nudi neka atrakcija i kad čovjek malo začeprka ispod toga, vidi da tu nema političke suštine. Slažem se s Bojanom, mislim da je ovo jedini način, najvjerovatnije će oni ići na redovne izbore, to juni mi je mnogo rano, to prosto... I onda će tokom godine dolaziti do nekih nivelacija u odnosima između Vučića i opozicije, s tim što on zbilja ove Savez za Srbiju i njihove vođe ne priznaje za opoziciju. Prosto misli da su to ljudi koji
manipulišu građanskim nezadovoljstvom. Ali šta je razlog tolikog disbalansa između vlasti i opozicije, Bojane? Pa razloga je mnogo. Najpre i Srpska napredna stranka je pomogla, hajde kažem po znacima navoda, da ti odnosi među opozicijom ne budu baš sjajni. Imamo neuspele projekte okupljene u jednom momentu i oko pokreta Dosta je bilo i oko Saše Jankovića. Imamo potpuno razrušenu stranačku infrastrukturu. Imamo veliki broj tih takozvanih mekih političkih organizacija koji su mislile prečicom da pobeda Aleksandra Vučića, koji je čitav život uložio u bavljenje politikom i bavljenje izborima. Veliki je broj stvari. Ja bih rekao da tu ima vrlo često i malo i nerazumevanja šta je to zapravo što bi trebala da bude njihova misija, oko čega bi trebali da okupe ljude koje žele da okupe oko sebe. Nekako mi se čini da čak opozicija i ovih dana ima neku vrstu nerazumevanja za prosječnog srpskog birača, da je vrlo lako sklona da ih okarakteriše kao sendvičare, bezube. Čini mi se da čak i oni ljudi koji su njihovi potencijalni birači vrlo često napadaju nerazumevajući ono što su neke zebnje, potrebe i očekivanja tih ljudi. Prosto neko se, moramo razumeti, nije više, nekad su te teorije govorile da mi imamo racionalnog birača koji će da sabere neke svoje interese, pa će, nemamo mi to već odavno, ne samo u Srbiji, nemamo mi to ni u Evropi. Kako birači je današnji birač? Oni su iracionalni, oni su emotivni. Dakle, mi imamo neke zebnje, strahove, očekivanja, nadanja. Čini mi se negdje da opozicija nema takta da to malo sasluša i ne razume ono što jeste negdje osnovni poziv političara, to je da kada vidite mene, nas ovde, da vi zapravo trebate da činite one stvari koje bi trebale da vas približe tom biraču, da probate tog birača da pridobijete za sebe ili na kraju krajeva da ga oduzmete od nekog kome on već sada pripada. Ali mogu li ti izbori da budu rešenje, dakle, te ove trenutne situacije ili može doći nakon izbora do još veće podele? Kako da ne? Do još većeg, da. Vidite, nama su glavne pobune političke bile posle pokradenih izbora i izbora na kojem su uočene te neregularnosti. Tako da je to vrlo opasna igra. To može da izazove nezadovoljstvo koje neće biti na nivou motorne testere, mislim, koja mora se uključiti u struju. To je jako opasna igranka sa pokušajima da se izbori pokradu. Ali ovo što Bojan govori, to je najzanimljivije. Ne možeš ti da vređaš birača potencijalnog koji sutra čovjek kaže i meni je dosta ovoga. Međutim, oni imaju ključni tu problem. Koliko gradova u Srbiji, isto koliko ih je sad u protestu. Njima je jedini izvor prihoda država. Tamo zaposleni su poštar, policajac, sudija, ne znam, neki lekar, državni geometar, sve ono što je na državnoj plati. Nema, ljudi nemaju druge izvore prihoda. I to će biti jedna, tako, ja bih rekao, prizemna igra sa ljudskim životnim okolnostima i nemoći da izađu iz sobstvene kože i da se odreknu makar tih malih, najbogatiji čovjek u mestu i onaj ko radi u državnoj službi nekoj. Upravo tako. Dobro, pričat ćemo, naravno, ovo je tek začeli ovu temu, ja mislim da oko izbora i to i održavanja. Još ćemo se družiti. Hvala mnogo na gostovanju. Naši gosti, Dragoljub Žarković, glavni odgovorni urednik Nedeljnika Vreme i Bojan Klačar iz CESID-a, bili su naši gosti.